Šta znači urbano? Šta znači urbano? Urbano je recimo u našem jeziku srpskom, mi nemamo reč za urbano. Urba, to je latinska reč, urb. To je upotrebio Đura Daničić svojevremeno, upotrebio reč urbano. I naš profesor Bogdan Bogdanović, bio gradonačelnik Beograda svojevremeno, je prvi upotrebio reč urbanitet, kvalitet života. Nije samo to se preseliti, nego treba da se promeniš i ti, da živiš urbano. Mi smo sada, kako da kažem, po Evropi, Beograd, metropola. To je metropola. E sada u razvijenoj Evropi, doživjeli su postmetropolitenska faza. To je ne više metropola, nego dolazi do... Evropa neće gradove... Da se nazivamo metropolom. Da, jesmo, ali Evropa ide, to je sad, to je problem. To je problem. Jeste. To je problem centralizacije. Jer Evropa... Se širi. Ne da se širi, nego je rekla, neće biti gradovi preko 5 miliona. Ne grad preko 5 miliona. U ovom gradu živi 10 miliona ljudi. E pa, to je problem. To je problem. I gubi se identitet. Ti lepo pričaš o identitetu, a u velikim tim gradovima se gubi identitet. Jeste ovo veliki grad, ali sve ti je mali. Sve svakoga poznaje. Jel da? Da. Ja sam odrasla u Zemunu, ali živim u Beogradu. Zato volim da dolazim u Zemun, jer to jednostavno osjećam sigurno. Jednostavno, lepo mi je ovde. A jel izlaziš na reku, jel dođeš na reku? Kad se šetam pored reke. Samo u šetnju. Kad se šetam pored reke. Da. Imam takvu sigurnost, takav mir. Zato volim, mnogo ljudi vole da se šetaju pored reke. Ali da li je samo šetnja? Šetnja može, znaš, sada se priča, recimo, Luka Beograd je jedna ogromna teritorija gde treba Beograd da izađe na Dunav. Luka Beograd. Ali malo ljudi cene Dunav. A sad, jedino gde su kuće, gde ljudi stanuju na reci, to je samo u Zemunu. Jeste. To nema nigde. Sad tek nekto od Marina Dorćol, pa sad će tek početi sa nekim stanovima na reci. I onda, naravno, biciklističke staze, šetališta, kafići, to je već neka druga priča. Sa Beograd na reci. To je sad taj urbanistička vizija novog Beograda. Ali premalo Beograđana cene ovakav tragoj. Premalo. Ne cene? Zašto misliš da ne cene? Iz Evrope dolazili ovamo. Da? Više idu na splavove. Ali nije u tome... Splav nije Beograd na reci. Splav je nužno zlo. Da. To je noćni život, to nije reka. Dakle, noćni život. Tako da to je samo zato što da mogu da naprave u gradu, kafiće napravili u gradu, nego ne mogu u gradu onda naprave na splavu. Splav nije izlazak na reku. Ovo je izlazak na reku. Da imaš stan, dnevnu sobu koja gleda na reku. Da.